Ime Luka i danas ćemo da igramo Minecraft Pocket Edition. Igrat ćemo mapu po imenu The Puzzle. Da ima mnogo redstone-a. Znači mapa je redstone bukvalno cela. Eto vidite. Ovo je nešto zbog redstone-a. Trebamo da odemo. Da, dobro. Yellow, green, tip, check. Yellow, green, white, red. Yellow, green, white, red. Mnogo traje. White i red. Tako. Sad će se to otvoriti. Šta se nije otvorilo? Prvo sam... Čekajte, prvo sam uništio... Nisam trebao da uništavam te. Trebao sam nešto drugo da radim. Prvo sam uništio crvenu, pa zelenu, pa belu. Ne. Prvo sam uništio žutu, pa zelenu, pa crvenu, pa belu. Znači prvo idemo ovako. Prvo sam uništio to. To. Pa sam onda uništio to. Pa to. Tako. Auć. Sad će ovo da se spusti pa da nam otvori. Vidite. Idemo. Joj, mrzim ovo. Dobro. A moram da nađem izlaz. Čekajte. Tu bi trebalo da bude. Ne. Tu. Ne. Da možda probamo ovde. Tu. Ne, to je početak. Dobro, shvatam. Ajde onda idemo pravo. Pa idemo tu. Aha. Parkour. A ne, to mora da stavi u svaku puzlu, onako. Da bude najbolja puzla. Za sve ljubitelje parkoura preporučujem ovu Puzzle 7, Puzzle 5, pardon. Okej. Je besplatna hrana, od kad se plaća hrana u Minecraftu. Ovo vam je za 2 playera, pa idem. Checkpoint. Je siguran. For the... check the upstairs. Moram da spavam. Okej. Sad će lava ovde. There is the... Huh? 5.
pritisnu se. To je to. Da će se otvoriti. Lava neštalo. Yeah. Remember. Daj, zabrći mi remember. Neću padnem. Vraćamo se uz... Evo ga. Ups. Evo mi smo u kreativu. Prešli smo ono. Ups. Pošto smo u kreativu i prešli mapu, pogledajte kakva je. Sve napravljeno onako redstone i to. Vidite. To je to. To je mapa. I odavde se kao počinje, ups, malo sam pokinu mapu. Odavde se počinje i onda idete da tražite izlaz. Vidite, izlaz tražite ovde, a izlaz je ovde i bla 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 bla. Neću sad da se mučim s tim, pa hvala što ste pogledali mapu. Hvala što gledate moje video i